Doktore Vojka, ne ovo šta bih vas ja pitao. Višestruka je korist. Prvo, radi se o pacijentu, o čoveku, urađena je kvalitetna operacija. Došao je čovek koji je vrhunski specijalista i to je za Pirotsku bolnicu i za sve nas Piroćance velika stvar. Potpuno se slažem, ja moram da kažem da je ovo za mene izuzetan emotivni jedan trenutak, jer iz više razloga. Prvo, mi ovu protezu nekako nedostajala nam je ova procedura u paleti naših operacija da možemo da se nazovemo baš ozbiljnom ustanovom u tim artroplastičkim procedurama. I mi smo nju počeli još neke davne, 2004. na simpozijumu u Larisi, mogu tu da kažem da su tu neki naši početci, da je snimamo polako, onda kroz razne simpozijume, sastanke i tako. I evo sad, zahvaljujući menadžmentu bolnice i tu garnituri lekara koji su na ortopediji, napravili smo ove koruke i krenuli najzad u tu proceduru. Tako da sad smo zaokružili tu paletu operacija, pored svih traumatoloških operacija koje radimo, evo tu i u artroplastikama, u tim hladnom operativnom programu ortopedskom, smo dosta toga popunili. S druge strane, izuzetno sam zadovoljan što smo te početke vezali za profesora Popovića, koga smatram jednim od svojih učitelja, i zaista treba imati privilegiju da se kradu ti potezi jednostavno i ta tehnika od vrhunskog majstora, da kažem, svoj zanat i jedne gromade od čoveka.